Dan posle povratka iz Brisela, lepa atmosfera u taboru Orlova u Staroj Pazovi, pre svega zbog rođendana Nemanje Gudelja. Čestitamo slavljeniku i čuli smo rođendansku želju da se ode na evropsko prvenstvo. Tako je, hvala lepo. To je, kao što su i očekili, naravno moja želja da u nedelju dobijemo utakmicu i da se plasiramo tu gde zaslužujemo da budemo posle mnogo dužeg vremena. Torta je bila dobra? Torta je bila odlična, da. Bili su dve torte. Rezultati večerašnjeg utakmica u kvalifikacijama također nisu uticali na raspoloženje i dalje sve zavisi od nas. Jeste, da. Zavisi od nas, što, ok, na kraju to nama i uvek odgovara. Uvek smo to hteli. Sad je do nas u nedelju da, hvala Bogu i zahvalni smo time da ćemo imati podršku naših tamo i da svi zajedno uđemo i krenemo u pobedu i se plasiramo na Evropsku. U svakom slučaju, razvoj situacije na utakmici Bugarska-Mađarska je jedna lepa opomena pred duel u nedelju. Dakle, Bugari nisu više ona ista ekipa kao što su bili. Igraju bez opterećenja i bit će jako opasna rivala. Jeste, pa to znamo. Svi, nema više lakih protivnika. Svaka utakmica je teška, mora da se zna više od 100%. Vratili su tih nekih iskusnih malo igrača, ali mi smo spremni, znamo što nas čeka i bit ćemo u full raspoloženju i skroz koncentrisani za utakmicu. Lepa informacija što je delimično ublažena kazna od strane UEFA, dakle zapadna tribina će biti takođe ispunjena, kao i ove tri na kojima će biti deca. Jeste, to je ono što sam rekao, mnogo smo srećni zbog toga što ćemo ipak imati podršku. I to što sam rekao, zajedno sa njima uz dobru pobedu. Kapitenska traka na ruci od prvog minuta, čini mi se po prvi put u A reprezentaciji, velika čast, ali i obaveza. Jeste, kao što kažeš, prvi put od početka, ogromna čast i negde neki, da kažemo, ponos. Ipak je to velika Srbija i da ti, mislim, ponos i čast je svakog igrati za Srbiju, a biti kapiten je nešto teško objasniti, tako da presrećan i veliko zadovoljstvo. Šteta zbog onih stativa i prečki. Prijateljska utakmica, nije rezultat bio u prvom planu, ali lepo je ostati neporažen ipak. Jeste, da. Šteta, mislim da na kraju smo možda i zaslužili više od poraza, ali ok, ovo što je bitno, to je sad u nedelju i bitno je da smo spremni za utakmicu i da idemo full snagu u pobedu. I za kraj, reci mi iskreno, da li se očekivao jači otpor Litvanaca u Podgorici? Pa očekivao sam. Ako pogledaš utakmice koje su oni igrali ranije, kao što smo ti ja sad pričali, davali su golove, a danas teško da stignu do 16. Mislim, svaka čast Crnogorcima što su ipak u defanzivnom smislu odradili odličan posao, radili to što su trebali da urade i dobiju utakmicu i svaka čast njima, ali da sam očekio više od Litvanaca, jesam da. Razgovaramo sa Filipom Mladenovićem dan pred put u Niš. Filipe, rezultati večerašnjeg utakmice koji u principu ništa bitno ne menjaju kada je naša situacija u pitanju. Pa ništa, baš to što si rekao, sve je u nedelju na nama i zavisi od nas. To smo negdje pri kraju ovih kvalifikacija, posle ovih nekih rezultata, i priželjivali da budemo mi ti koji krojimo našu sudbinu, da tako kažem, i na kraju tako ispada. Nedelja protiv Bugarske, šta da kažem, znamo šta nam je činiti i nadamo se najboljem svakako. U svakom slučaju, očekivao se možda jači otpor Litvanaca protiv Crne Gore večeras? Pa, mi smo to priželjivali, ali iskreno, Crnogorci su to odradili stvarno perfektno. Dobro, rutinski, dobro ušli u utakmicu i golov je onako na vreme, što se kaže, na početku utakmice i na početku drugog poluvremena. Nema šta, nama ostaje nedelja i da damo sve od sebe, znamo šta nam je činiti, tako da to je najbitnije. Bugari sa novim selektorom igraju onako rasterećeno, nemaju šta da izgube i pokazali su večeras protiv Mađarske. Da, kao što smo i pričali onda i posle Litvanije i Mađarske i Bugarske prve, mislim, nema tu lakog protivnika i nema lake utakmice, znači svi igraju i ako nisi na 100% spreman i fokusiran, ja ne kažem da mi nismo, ali opet i onaj junski, onaj termin je bio težak za sve posle naporne sezone i ostalo, gde smo tu izgubili neke bodove, da kažem, ali opet
sve je otvoreno, sve na nama i to je najvažnije. Stvarno smo svesni svega i dobro radimo, pripremamo se i željni te nedelje i da stvarno da se plasiramo posle toliko vremena i mislim da i zaslužujemo. Ja sam rekao i pre da ova generacija stvarno to zaslužuje. Ono što je specifično, Bugari u ovim kvalifikacijama na 3 ili 4 utakmice primaju gol u poslednjoj sekundi nadoknade vremena. I to neki neverovatni golovi, kao večeras, autogolja, mislim da je, da. Ne znam, neka bude tako i u nedelju, eto, ovako mene pitaš. Ali nadam se, mislim, stvarno, ja nema šta, verujem u nas i verujem u stručni štab i u sve i mislim da radimo i idemo ka tome, da ostvarimo taj cilj koji toliko dugo čekamo, ne samo mi, nego cela fudbalska javnost u državi, tako da mislim da bi bio veliki uspeh za sve. I nadam se stvarno najboljem, kao uvek. Očekuje se sjajna atmosfera, stadion u Leskovcu će biti ispred. Da, igramo u Leskovcu isto za ljude koji su iz unutrašnjosti da dođu da nas podrže i onako svi zajedno, da kažemo, u jednoj lepoj atmosferi, ja Bože zdravlja da se radujemo. Dan posle povratka iz Brisela, gde su u prijateljskoj utakmici izgubili od Belgije sa 1-0, reprezentativci Srbije proveli su u svojoj bazi u kući fudbala u Staroj Pazovi. Razgovaramo sa direktorom Stevanom Stojanovićem. Direktore, bliži se dan odluke, bliži se taj dan u Leskovcu kada bi trebalo da se overi plasman na evropsko prvenstvo. Pa jeste, evo, posle ove jedne jake provere u Briselu, gde mislim da smo dobro odigrali, pogotovo drugo poluvreme. Bliži se taj dan odluke i bliži se utakmica koja može da nas odvede na evropsko prvenstvo. I opet da kažem, ne bavimo se uopšte kalkulacijama. Dakle, večeras su odigrane utakmice koje nisu, da kažem, išle nama na ruku, ali sve je u našim rukama i to je dobro dok je u našim rukama. Tako da se nadam da ćemo u Leskovcu overiti plasman na evropsko prvenstvo. Bugarska je protiv Mađarske pokazala da pokušava u finišu kvalifikacija da popravi utisak iz prethodnog perioda i sigurno da neće biti toliko lak rival. Pa da vam kažem, u ovoj grupi niko nije bio lak rival, tako da videli se dosta iznenađenja i različitih rezultata. Mi znamo što nas očekuje, ali opet mislim da smo kvalitetnija ekipa od Bugara i ako pružimo ono što mi možemo na terenu, da ne sumnjamo ove momke da će da izbore pozitivan rezultat. Ulaznice koje su puštene u prodaju planule su istog trenutka za zapadnu tribinu stadiona Dugočica, a stadion će biti ispunjen do poslednjeg mesta i očekuje se jedna fenomenalna atmosfera. Pa sigurno, to je jedna dobra vest da barem jednu tribinu ćemo imati punu sa odraslim osobama. Ovo ostalo će biti verovatno deca do 14 godina i bit će sigurno dobra atmosfera, jer to je prvi put na jugu Srbije da igra naša reprezentacija u Leskovcu, recimo, na tom novom stadionu. Tako da nadam se da će mi pružiti to zadovoljstvo da se plasiram na evropsko prvenstvo. Iskreno, da li ste očekivali večeras jači otpor Litvanije protiv Crne Gore? Pa iskreno, da. Međutim, verovatno su se i oni predali, pošto nemaju nikakve šanse. Ali opet ponavljam da ne bavimo se kalkulacijama. Pratili jesmo rezultat, ali više smo se koncentrisali za ovu utakmicu, što je selektor više puta ponavljao, za utakmicu protiv Bugara u Leskovcu. Da li vam je prijao povratak u Brisel posle toliko vremena? Ja sam igrao u Antwerpenu, to je Belgija isto, ali pa sigurno jeste, ali to je, dugo sam boravio tamo, 8 godina sam bio član Antwerpena, tako da bilo je lepo posjetiti se tih dana. Ne mogu da ne postavim jedno golmansko pitanje, a vezano je za utakmicu protiv Belgije. Opet utakmica koja je pokazala da kogod je na našem golu ne moramo da brinemo. Dakle, Rajković je bio fenomenalan. Jeste, Rajković je pokazao svoje kvalitete koje znamo i čestitamo na tome. Međutim, mogu da kažem da stvarno Srbija ne treba da brine za golmane. Imamo tu dosta talentovanih i mladih golmana, pored Rajkovića i Vanje Milinković-Savića. I recite mi, na kraju bili ste u obilasku terena dole u Leskovcu, je li to sve ok, sve u redu? Jeste, bio sam pre 7 dana, teren je u odličnom stanju, tako da bit će svi uslovi za odigravanje jedne dobre utakmice. Hvala, pa da pobedimo. Hvala vam.